Dragi prijatelji, ovo je prelep, je, ovo je moja prelepa sestra, ali ovo je prelep Koloseum noću. I evo da vam pokažem, pogledajte, sada je prazno, nema puno ljudi, jer samo neki posetioci kao mi koji su došli noću da vide, a inače da se slikamo i tako, jer je Koloseum mnogo lepo osvetljen noću. I evo, hoću to da vam pokažem. Ja i moja sestra Ružica uživamo danas u Rimu, bile smo u šopingu, bile smo svuda. Sad idemo na jednu večeru ovde, pokazat ćemo na krovu jednog hotela gde ima prelep pogled na Rim i na Koloseum. Evo. Koloseum je jedna predivna građevina koju svi znate naravno, ali koja mene fascinira. I svi kažu, u stvari Italijani kažu, Rim i Rimljani kažu, da dok Koloseum stoji, i Rim će da postoji. To znate verovatno. Tako da, ovde je mnogo policije, mnogo vojske, patrolira ovde. Tako da, ali je lepo, važno da smo sigurni. Ajde, pričaj ti nešto za televiziju, moje izjavi. Šta ti mi sada? Šta god da pričaš, pričaš šta hoćeš, nešto interesantno. I evo, dragi prijatelji, nalazimo se ispred Koloseuma, predivnog zdanja, koje je prelepo, prelepo je noću, osvetljeno je, ovdje ima puno turista koji su došli, vjerojatno, da se slikaju, da snime ove zidine. I šta znači doći iz Kruševca ovde? Thank you. No se problem, just look. No, no. Film, nisi? Šta znači doći iz Kruševca ovde? Kakav je osjećaj doći iz Srbije ovde? Kako se osjeća Srbinu u Rimu? Veličanstveno, lepo, ružno? Božanstveno. Božanstveno. Zaista, božanstvo. Dobro, imaš li da objasniš to? Kad se budem vratila, jednostavno neću moći da prođem sebe. Eto. Pretpostavljam da će tako biti. Kako se osjeća Srbin u Rimu? Bogato, lepo, pored tebe. Pored mene, okej, okay, bez mene. A bez tebe, to ne znam zaista kako bi bilo. Pored tebe sam... Dobro, šta misliš ti, da li Srbi mogu da dođu u Rim? Srbi? Jer juče smo sreli onog čovjeka koji kaže da je nas mnogo i Srbije mnogo malo ovde ima. Pa verovatno ih ima, ali mali broj. Malo. Ne verujem da, mislim, ne verujem. Ne može svako da priušti sebi ovako nešto. Mislim, hoće da kažeš da je Rim jako skup. Odnosno na naše plate, ovo, nema šanse, mislim, stvarno. Rim jeste dosta skup. Rim, definitivno. Sve je skupo, hrana? Sve, sve, od hrane do sve. Kad jedna, znači jedan kapućino košta 4 eura, 5, zavisi kako gde, ili pizza koja je najjeftinija, možda 10 eura. To je to. Garderoba. Ne pričamo o drugom. Garderoba. Garderoba je haos. Garderoba je preskupa. Sve skupo. Preskupo. Ja nisam ništa kupila, seka mi kupila, ali I ono što su nam pokrali? Nema veze. Kupili smo, nadoknadili smo to. Da. I tako. Prave potreba doći, videti, obići, sve ovo, ali... Da li bi nažalost, želela ponovo da se vratiš? Bih, sigurno. Došla bi ponovo. Da. Prelepo je, ne znam šta reći biš. Ja sam oduševljena. Još pogotovo sada gde idemo na večeru. Da. Na krovu hotela. Gde imamo pogled na pogled Rim. Pogled na Koloseum, da. I na Rim. Na cel. Rim, da. Nešto prelepo, verovatno. Vidjet ćemo ostalo. Tako. Dobro, ali do sada smo imali prelepe trenutke, prelepe hotele. I vreme je poslužilo, zaista. Vreme je bilo prelepo. Toplo. Toplo. Jakne maltene nisu ni bile potrebne.
Do večeras možda. 14-15 stepeni, da, do večeras. Juče je kiša padala, ali nije bilo uopšte hladno. I kiša nije uspela da nas ometa u provodu. I juče smo čitav dan šetale, skitale, bilo u shopping. Ma prelepo, jedno prelepo iskustvo. Pasta i pice su im predivne. Ma ne samo to, sve uopšte imaju dosta njihovih specijaliteta. Savršeno, nemam šta, ukusno sam. Kolači, sladoled, jao, sladoled, da. Ne znam šta da kažem, zaista. Lepo je. Mi vas pozdravljamo iz Rima za sada, ispred Koloseuma, pa se čujemo kasnije. Da. Eto, toliko. Daj.